smatram da svaka žena mora biti svjesna svojih ženskih atributa i iskoristiti ih na pravi način. Ja za sebe ne bih rekla da sam svađalica. Mami je sjajan i super lik, samo u nekim situacijama možda je previše nametljiva. Sloboda ne prekršena u stilu. A, dobro. Sad ćemo, malo razgibavanje. Šta je bilo? I kome ćete vi popušli po kut? Eto šta je bilo, šta je znaš, bilo? Dok je Maja, znači dok ima love i sve, a imam još love. Znaš, dok je Maja davala pive, nemoj me dirat! Hoću te dirat, hoću te dirat! Dođu slom živaca, puste me bar da prebrodim ove šokove i traume. Prošla sam sito i rešeto, samohrana sam majka i uvijek sam uspjela. Ali ja nisam navikla biti odbačena. Jutro se odlučila da sam tvoja ljubav, jel? Pa ti jesam ova ljubav.